Pored novogodišnje humanitarne akcije Osmeh na dar, koja se sprovodi u saradnji sa Studenskom humanitarnom organizacijom, kako bi se napravili novogodišnji paketići za decu iz socijalno ugroženih porodica na teritoriji grada Čačka, Kancelarija za mlade Čačak organizuje i akciju zajedno za dečije osmehe. Fondacija Zajedno za mlade profesor dr. Danica Grujičić u saradnji sa Kancelarijom za mlade grada Čačka i zvaničnim glasilom Srpske pravoslavne crkve za decu Svetosavsko zvonce pokreće ovu humanitarnu akciju kako bi se prikupio materijal za pravljanje paketića za decu iz najsiromašnijih porodica na teritoriji Srbije, ali sa posebnim akcentom na mališane na Kosovu i Metohiji kao i u Republici Srpskoj. Pored toga, akcija ove godine ima za cilj da se pošalje 100.000 SMS poruka na broj fondacije 4334, a sva prikupljena sredstva biće iskorišćena za podizanje i obnovu kuća ugroženim porodicama na Kosovu i Metohiji i Republici Srpskoj, a koje imaju više dece. Sva sredstva koja se budu prikupila do 1. februara putem SMS broja, ali i donacije koje budu prispele na račun fondacije, biće iskorišćena u cilju ostvarenja ove akcije. Posebna pažnja posvećuje se deci na Kosovo i Metohiji. Oni su diskretni heroji našeg vremena i ovom akcijom želimo da im pokažemo da cenimo njihovu žrtvu i da ćemo učiniti sve što je u našoj moći, da im omogućimo koliko je to moguće normalno odrastanje i ostvarenje njihovih želja, navode u Kancelariji za mlade Čačak.